Danas sam u Novim Banovcima. Nalazim se ispred hrama koji je posvećen Svetom Vasiliju Ostroškom. Po čemu se to ovaj hram, osim svoje lepote, još izdvaja, čućete u narednim minutima. Pomaže Bog, oče. Bog vam pomogao. Prvo što mogu da primetim kada uđem u hram jeste njegova lepota. Kada je uopšte nastala ideja za izgradnju ovog hrama? Ideja za izgradnju hrama Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima nastala je 1992. godine i po blagoslovu njegovog presveštenstva gospodina Vasilija, tadašnji sveštenik, Vitomir Vasić, Vitomir Todorović, započeli su gradnju ovoga svetog hrama i te godine su urađeni i temelji. Nekoliko metara se zidalo zida i onda je nastalo malo zatišje do 1995. godine. U vihoru ratnih vremena na ove prostore došlo je puno našeg pravoslavnog sveta sa zapadnih strana i srpskih krajina, a sa narodom su došli prirodno i sveštenici koji uvijek idu uz narod. I ovo mesto došao je jedan sveštenik, prota Sima Višekruna, koji je po blagoslovu episkopa Sremskog nastavio gradnju ovoga hrama. On je došao jedno mesto koje je bilo, to se kaže, malo, sa velikim prilovom izbjegličkog stanovništva. I započeo je gradnju hrama. 1998. godine je hram završen, znači zatvoren je. I 1998. godine su krenula bogosluženja u ovom svetom hramu. 2010. godine je prota Sima završio gradnju hrama. Urađen je pod, ikonostas, započet je freskopis i urađena je fasada oko hrama. 2015. godine, kad sam nasledio protu Simu Višekrunu, nastavio sam ovaj živopis koji vidite oko nas, koji zaista je lep, to se kaže autentičan, ne izlazi iz okvira kanonskog slikarstva, opet ima neke posebne obrise karakteristične za naš sveti hram. Naš sveti hram, to se kaže, njegovo oslikavanje završava se, odnosno prikrajuje, i računamo da u toku ove godine završemo ovaj sveti hram sa freskopisom, tako da bi onda imali i veliko osvećenje hrama. U ovom svetom hramu postoji i dva hora. Crkveno-pjevačko društvo Ostrog. Hor postoje 99. godine i učestvuje na svim bogosluženjima, pre svega na svakoj nedeljnoj liturgiji i na ostalim bogosluženjima, kad je naša hramovna slava, Sveti Vasilij Ostroški, kad je Božić, Vaskrs, tako dalje. I on čini da bogosluženje, kao najvidljiviji, najpečatljiviji izraz naše crkve, bude ovdje zaista jedno blagoljepije sluha, vida jedne, da se kaže, pravoslavne lepote duhovnosti koje daje svaki pravoslavni hram. Rekli ste, hram je posvećen Svetom Vasiliju Ostroškom. Jeste. Kako izgleda slava ovog hrama? Je li to najveće okupljanje bude? Jeste. Sveti Vasilij Ostroški je patron ovog svetog hrama i to je prva crkva posvećena Svetom Vasiliju Ostroškom preko Save i Dunava, uopšte u istoriji Srpske pravoslavne crkve. Znači, prvo mesto, prva crkva koja je dobila ime svog hrama Sveti Vasilij Ostroški, upravo crkva Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima. Kasnije su to bile i druge crkve, sledeći naš primjer. Sveti Vasilij Ostroški je veliki svetitelj, veliki pomoćnik, veliki zaštitnik, čudotvorac koji se bezbroj puta pokazao i dokazao mnogim ljudima, mnogim je pomogao i njegov kult je zaista velik u našem narodu. I zato ovdje za hramovnu slavu dolaze ne samo naši meštani, nego dolaze ljudi iz okolnih mesta, prinose kolač, žito, darove, pre svega Bogu živome, a u slavu i čast Svetoga Vasilija Ostroškog, čime slave proslavljaju svojim životom pre svega.
Ono što svakako izdvaja ovaj hram, već ste ispomenuli, to je u stvari hor. Jeste. Kada ste rekli da je osnovan? Hor je osnovan 99. godine. Mm-hmm. I dalje funkcioniš? I dalje je, da se kaže, aktivan, živ, mm-hmm. imao je svoje, kažu, uspone padove, protas ima sa svojom porodicom i svojim sinovima, sveštenikom, Dušanom sadašnjim u Rumi i pokojnim Đakovinom Đorđem, bio jedan od osnivača i utemeljivača u hora. I to se kaže, crkva nije imala ni vrata, ni prozore, ali već hor, to se kaže, pojao svetu liturgiju i on je doprinosio da ovde sveta bogoslužnja budu, to se kaže, nezaboravna. Jer Bog uvek prinosimo ono što je najlepše. Kad idemo u hram, Bogu prinosimo, to se kaže, sebe pre svega, lepo se obučemo, pripremimo se mislima, željom svoga srca i onda u hram, sve što je u hramu treba da bude carski. I taj glas, taj zvuk koji proznose naši horisti, on treba da bude u saglasju, u harmoniji i da doprinosi jednoj lepoti kada čovjek dođe u svoj sveti hram da se zaboravi, da ne zna da li je na nebu ili na zemlji. Jer je to lepota pravoslavne crkve, pre svega i na bogosluženje. Ja sam prvi put ovde i moram da priznam da je ovo zaista nešto posebno. Znači, ova liturgija zajedno sa horom vredi doći i osetiti ovo. Jeste. Malo koje mesto u Sremu mora se podići da je hor ostao i opstao, jer mi smo narod kome uvek malo fali kontinuiteta. I mnoge stvari smo započeli, a mnoge stvari su nam, to se kaže, ugasile se. I vreme je teško, ljudi imaju svoje obaveze, imaju svoje, to se kaže, životne i priče i probleme i tako dalje. I onda se uvek, to se kaže, trudimo da dajemo tim ljudima koji dolaze neki elan. Ali pre svega to je, glavni motiv je njihova vera. To su ljudi koji veruju u Boga, to su ljudi koji poste, pričešćuju se, žive crkvenim načinom života, i njima je dolazak na svetu liturgiju i da pevaju gore zajedno sa verim, naravno, velika, velika radost. Spomenuli ste post. Sada je, evo, vreme posta. Zašto je za pravoslavne vernike post uopšte bitan? Post, kao ustanova, datira još od stvaranja sveta i čoveka i kroz celo sveto pismo post je prisutan. Post treba nama, a ne Bogu. Mi se tu uzdižemo, prosvećujemo, menjamo svoje životne navike. Prvo iskreni, a kasnije u mislima. I jako je dobro da čovek promeni neke svoje životne navike, jer često iz navike čak i grešimo. I to nam postane rutina. Ali post je tu da nas podigne. Da podigne naš nivo postojanja, da se okrenemo sebi, Bogu, a samim tim i bližnjima. Jer čovek ne može sam sebe sobom ispuniti. Znači, čovek je u suštini često puta kad je sam tužan i ne podnosi samoću i zna da nešto fali i ništa ga ne može ispuniti. Ni muzika, ni film, ni umetnost. Uvek nešto fali. Jedino kada je čovek ispunjen, to je kad je, da se kaže, kad Bog ispunje čoveka. Čovečije srce, čovečiju dušu, kad se Hristos usteli u nas, onda smo, to se kaže, puni radosti i miljenja, i naš život ima smisao. Jer upravo vera u Hrista daje čoveku, hrišćaninu, smisao življenja ovde i sada, a nadamo se i u Carstvu nebeskom.
Otče, današnje vrijeme je puno izazova. I kako nam liturgija pomaže u tome i molitva između ostalog? Prvo, ispred hrama i u svoje lično ime želim da vam poželim najiskreniju dobrodošlicu i da iskažem radost i čast što ste kao televizije, kao ljudi, kao hrišćani prvo pokrenuli ovaj divni projekat emisije Srpske svetinje, a zatim nas i udostojili te časti evo da vas u ovu prvu nedelju časnog posta 2021. godine ugostimo u našem svetom hramu i to na najveličanstvenijem molitvenom događaju u crkvi na svetoj liturgiji. Drago nam je. Pa upravo sveta liturgija, zajednica, saborovanje, radost koju doživljamo na svetoj liturgiji, uznoseći molitve Gospodu kao crkva, jeste odgovor na svaki izazov koji je pred crkvom, pa i na ovaj današnji izazov pred kojim se našlo celo čovečanstvo, mislim na ovu aktuelnu krizu čovečanstva, koja je izazvana pojavom ovoga virusa. Kao svešteniku, zagledavajući sve ovo što se dešava, ovo stradanje, ovaj izazov, čini mi se da smo se malo udaljili jedni od drugih. Da smo se malo uplašili, da smo se malo izgubili u ovoj nedaći koja nam je, eto, iznenada došla. Ovo vreme zapravo treba da najintenzivnije iskoristimo da budemo još bolji. Znači, svako zlo, kako to kaže naš narod, je za neko dobro. Da sada još više mislimo jedni o drugima, da zaštitimo jedni druge, da pružimo utehu jedni drugima, da izađemo u susret jedni drugima, ali opet čuvajući jedni od druge kako bi svi zajedno ovo zlo zaustavili, ali opet, kažem, pre svega zaustavili to neko otuđenje koje iz godine u godinu, bar meni deluje, a možda grešim, je sve veće među ljudima. Pozivam se one koji su pravoslavni hrišćani, da čuvajući jedni druge, držeći ove mere, koje su neslučajno propisane od strane ljudi koji su stručni za to, ne zaborave jedni druge, da se ne plaše jedni drugih i da imaju u ovo vreme izazova, iskušenja, još veću ljubav, ljubav koja nas čini bogolikim bićima. A zašto je ta zajednica bitna? Zašto čovek ne može bez zajednice? Zato što je čovek biva čovekom u odnosu na Boga i drugog čoveka. Čovek kao individu je ništa. Zato što je čovek biće zajednice, zato što je čovek biće večnosti. On je stvoren da bi zajedničario. On je stvoren ne da živi za sebe, nego da živi za drugoga i upravo da u tom drugom, prvenstveno u Gospodu, zatim u drugom čoveku, pronalazi svoj smisao. Pronalazi izlaz iz besmisla, znate? Ako nemamo drugog čoveka, ako nemamo ljubavi, ako nemamo radosti, a crkva nam pokazuje šta je istinska ljubav, šta je radost, šta je mir, onda mi zapravo živimo besmislen život. Životarimo, čekamo smrt. A ovo vreme u kojem živimo, kako kaže sveti Ava Justin, jeste samo isečak večnosti. Zato da bi u večnosti bili radosni, moramo biti u zajednici sa Bogom ili drugim čovekom. Tako da je to naša sušta potreba. Mislim, ako neki čovek ima potrebu da bude sam, prvenstveno bez Boga, imate mnoge ljudi koji su se udaljili u pustinju, ali su bili sa svim ljudima i molili se za ceo svet. Oni su zapravo najviše bili u zajednici. Ali ako čovek bude egoističan, ako je čovek samodovoljan, ako je čovek otuđen od drugog čoveka i od Boga, on je veoma tužan, on je veoma neispunjen, on je promašio cilj. Znate, to je gordost čovekova, to je taj greh koji čoveka zapravo vodi u smrt. Kada čovek gleda samo sebe i samo je sebi dovoljan i samo je sebi cilj. Upravo je drugi naše spasenje i iznad svega je naravno Gospod naše spasenje. A zašto strah nije dobar za nas? Zato što svaki strah je vezan za smrt. A Gospod je pobedio smrt. Strah je nešto što je prisutno u čoveku, a ljubav izgoni strah. Nemamo čega da se plašimo. Treba da se čuvamo,
ali nas je, sad pričam iz hrišćanske perspektive, nas je Gospod oslobodio svakoga straha. On je za nas prevazišao strah. Strah je tu kao nešto protiv čega mi treba da se borimo i prisutan je u našem životu. On je nešto što nije prirodno stanje čovekovo, nego je nešto što je došlo posle pada čovekovog u raju. Tako da ljubavlju izgonimo strah iz svojih duša i borimo se upravo zajednicom. Upravo je taj drugi neko ko treba da nam pokaže, da nas voli, da ima nade, da je život nešto što je lepo, da je život radost i da onda taj strah koji je u svakom prisutan u manjoj ili većoj meri polako iščezava iz naših duša i tela i da se transformiše u ono što je najlepše, a to je ljubav. Znači, Hristom, ljubavlju, radošću prevazilazimo strah. Oče, da li pored ovoga imate možda još neki savjet za naše gledalce? Imam i savjet i poruku koju ja stalno ponavljam, ali evo i sad putem ovog videa i zvuka. Radujte se, radujte se, radujte se. Ne dopustite zlu da probudi zlo u vama. To su reči patrijarha Pavla. Posebno tuđem zlu, jer svaki čovek je naša prilika da se spase. Svaki čovek je naša prilika da se pokažemo, da budemo mi ti koji će uzeti inicijativu u ljubavi. Da pokažemo da je ovaj život zaista nešto najlepše što nam je dato i da ga ne živimo besmisleno. Poručujem ono što sam već rekao, da se ne bojimo. Koliko su naši preci, evo od 1900. samo uzmete neko da se rodio 1900. i da je živeo 60 godina, šta su oni prošli? Ratove, krize, glad, nisu imali uopšte uslove koje mi imamo. Dakle, današnji čovek treba da se smiri, da zablagodari, što je jako teško, pa čak i na nevolje, znate? Sve nam je dato da zablagodarimo Gospodu, i zlo i dobro, i u zlu i u dobru da zablagodarimo. Da zablagodarimo i novim iskušenjima i da, čuvajući jedni druge, imajući ljubav među sobom, radost koju stalno spominjem, prevaziđemo svako zlo. Jer zlo je privremeno. Znate, tama nema kad gori svetlo. Tame nema. Čim jedna svećica gori, odmah je tu svetlo, odmah se vidi neki izlaz, odmah ima nada. Znači, nemojte da budete beznadežni, uzdajte se u Gospoda, njega ljubite, ljubite drugoga čoveka i napred u večnost. Jer večnost nam je pripremljena, a u toj večnosti je Gospod, svi naši koji su preminuli, i sveti Vasilije Ostroški, u čijem se hramu danas nalazimo, i svi sveti gde ćemo da se radujemo u vekove veka. Otac Aleksandar je već sve rekao. Radujte se. To je suština. Radost i ljubav. A sada vas ostavljam sa zvucima ovog divnog hora. Vidimo se naredne nedelje.